Danas se obeležava Svetski dan autizma. April se u čitavom svetu smatra mesecom autizma, a on spada u grupu razvojnih poremećaja koje roditelji kod dece primećuju oko druge godine. Kako izgleda život i odrastanje osobe sa autizmom, detaljnije od naše Ane Mudrinić sa njenom sagovornicom. Ana? Jeste da 2. april, Svetski dan autizma, obeležava se u celom svetu, a kod nas evo u okviru kampanje Mogu da učim, mogu da radim. Upravo o tim temama koje ste naveli i taj neki životni put roditelja, ali i deteta prvenstveno, sa Dušicom Jaćimović. Dušice, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, dakle, danas povodom dana autizma svetskog, vi kao roditelj deteta kod kojeg ste prepoznali autizam negde oko 2. godine, je li tako, rekli ste? Kako izgleda generalno, evo, iz vašeg ugla taj način života i koliko je negde i zahtevan? Naravno, zahtevan svakako, ali ja, ne samo ja, većina roditelja ne želi da priča o problemima, znači prosto to je način života koji prihvatite tako kakav jeste i što pre prihvatite to vam je lakše i nastavite da živite kao da i nemate probleme, prosto morate da prilagodite jednostavno da bi bilo i detetu što lakše, da gledate što više da mu pomognete u svakodnevnim aktivnostima i kažem, vrlo je to čudno, da tako kažem, vremenom, kad naviknete da živite sa autizmom, onda počnete da se pitate kako bi uopšte život bez autizma izgledao. Ja nekad znam da se našalim da bi nam možda bilo dosadno, jer svaki dan je zapravo nova avantura. To je jedan zaista poseban način života i naše udruženje se zove Svoj svet, ne bez razloga, znači zaista smo u svom svetu. E sad, to što smo mi u svom svetu ne znači da ne pripadamo ovom svetu, da tako kažem, i da ne želimo interakciju, jel tako, sa ljudima. I upravo treba i da se skrene pažnja. Tako je. Danas je prilika, jer je dan autizma, da pošaljemo poruku javnosti. Dakle, da prosto ljudi obrate malu pažnju. Sve više ima autistične dece i osoba sa autizmom i svuda su oko nas. I nema razloga ni za strah bilo koje vrste. Jednostavno, kad obratite pažnju i shvatite da su oni tu negde oko vas, naći ćete načina da im priđete, da tako kažem, i da uspostavite komunikaciju sa njima, a to puno znači i autističnoj deci i nama roditeljima. Imaju, dakle, svoj svet u našem svetu i vrlo je bitno da uključimo sve te faktore. Tako je. Bitno je da naučimo, znači, mi, roditelji, da živimo u ovom našem svetu sa našom decom i da našu decu prosto pripremimo za budući život. Znači, koliko je god moguće, jer oni imaju svoje talente, sposobnosti, između ostalog mogu da nauče i neke zanate, zavisi naravno od stepena koliko je dete autistično, ali znači, naš zadatak je da izvučemo iz njih maksimum. Znači, sve ono što je moguće iz deteta da bi ga pripremili za budući život, jer niko od nas ne živi večno. Tako da nam je jako važna podrška javnosti i sistema i svih ljudi da bi uspeli da dođemo do što boljeg rezultata. Da se svi zajedno uključimo. Svakako da ono što je važno i da treba da napomenemo da danas od 12 časova vi ste organizovali ovde jednu vrlo lepu akciju. Hajde da kažemo o čemu je reč. Tako je, u malenoj pizzeriji, da tako kažem, u Kosovskoj 34, ovom prilikom pozivam još jednom sve roditelje autistične dece da dođu do šaltera pizzerije. Moguće je organizovana je kućna dostava, znači mogu da se jave pa će im biti isporučena pizza. Dakle, besplatna pizza za svaku porodicu koja ima autistično dete. I između ostalog prilika da se upoznamo, razmenimo iskustva i što da ne, neko naše dete će možda biti pizza majster jednog dana. Svakako. Koliko je to značajno za roditelje da i oni imaju interakciju sa drugim roditeljima kada je reč o susretanju sa istim vidom borbe? Mislim da je jako važno, jer kroz tu razmenu iskustva zapravo opet svako od nas dobija ideju kako najbolje da pomogne svom detetu. Što nas je više i što više pričamo o autizmu, o našoj deci, o našim iskustvima, to će biti bolji rezultati. Mislim da je jako važno da se što više govori i da što više razmenjujemo iskustva. To je veoma, veoma bitno. Znači, ne treba ćutati, treba govoriti. Tačan broj još uvek nemamo, je li tako, u Srbiji?
Pa ne, još uvijek ne postoji zvaničan registar. Ne bih baš da pričam o tim ciframa, ali činjenica je da je sve veći broj osoba sa autizmom. Znači, to prosto moramo prihvatiti činjenicu da će doći vreme kada će oni zaista biti sve prisutni u ovom našem svakodnevnom životu. Znači, treba naći načina, kažem, da se uključe što više u svakodnevni život i aktivnosti i poslove. I tako. Kada smo rekli svoj svet u našem, ovom svetu, ono na što ljudi negde malo burnije reaguju, gde imamo priliku da se susretnemo, jesu reakcije na dečije ponašanje u tim trenucima. I tu verujem negde da dolazi do malih neprijatnosti, jel tako, i treba objasniti detetu, prvenstveno treba biti pribran i sabran zbog njega, a kako negde izaći na kraj sa takvom burnom reakcijom na ulici. Tako je. To znaju roditelji koji imaju autističnu decu, pa tako i ja. Oni zaista umeju jako puno da reaguju za neku sitnicu koja je možda nama u tom momentu beznačajna. Znači, najobičnija neka situacija, prevelika gužva, buka, nemaju mesto da sednu u autobusu, niste mu kupili nešto što želi, znači reakcije su zaista jako burne i onda, ja sam to isto doživljavala, bude neprijatno kada drugi ljudi gledaju te, onda misle, Bože, što nije s ovim detetom u redu. Sad se to već menja, zato što sve više govorimo o autizmu i autističnoj deci i nadam se da će još bolje biti, jer uvek može bolje. Prosto, važno je da ljudi znaju da eto, oni su takvi, znači moramo ih prihvatiti takvima, naravno uz konstantan rad sa njima i oni mogu da se prilagode vremenom i da te reakcije budu manje burne. Znači i to je tačno, ali opet ne možemo bez podrške ostalih ljudi. Važno je da shvate da nema potrebe tako da gledaju čudno kao šta je s ovim detetom. Znači jednostavno sećite se, aha, verovatno je autistično dete, pokušajte da priđete tom detetu, roditelju, jako puno to znači nama u tim momentima. I nekad se dešavalo, recimo meni konkretno, da kada osoba koja je potpuno nepoznata mom sinu priđe i obrati mu se, on se smiri. Znate? I onda to vam znači u tom trenutku. Znači, ljudi, ništa nije strašno. Ne bojte se autistične dece, oni su zaista kao i ostala deca, treba im i ljubavi i pažnje. Naravno, toga najviše i treba im pre svega ljudski prići. Hvala vam najlepše na ovim podeljenim savetima i generalnim iskustvima. Nadamo se da ste negde, i verujem da jeste, i ostale roditelje podstakli da pozitivnije razmišljaju na taj način i da se što više ljudi uključi da bude savesnije. Hvala vam. Hvala vama. Eto, dakle, čuli ste i praktično, da kažemo, ispovest jedne majke i nadamo se da smo vam ovim poslali poruku da roditelji koji imaju autističnu decu, da, eto, što se tiče prvenstveno njih, pre svega, budete pozitivni, optimistični, da ih dobro osluškujete i da radite sve zarad njihovog boljeg stanja. Da podsjetimo još jednom, Kosovska 34, ovde od podneva jedna veoma lepa akcija, solidarna, dođite da podržite i ovo udruženje i takođe možete i da se javite, da razmenite iskustva i informacije. Verujem da je roditeljima ta interakcija veoma, veoma značajna. Toliko za ovo javljanje. Čujemo se nešto posle studio. Sigurno da jeste. Hvala ti, Ana, na ovom javljanju. Dakle, svi sa Podbore mogu da posete, a i naravno iz drugih delova grada, Kosovska 34. Zapamtite tu adresu.